Poštovani pratioci, dobrodošli na moj astrološki kanal Astronali Perić. Pitanje korone. Dokad će trajati ova situacija je veoma često. Ja sam već govorila za januar mjesec da će doći do ponovnog bujanja i epidemije, ali ima dobrih aspekata za budućnost. Sada je tu negdje kulminiralo i kulminirat će još neko vreme tamo do 7. februara. Neki kažu do polovine, ajde da uzmemo i do polovine, ali po aspektima da je baš onako ključno taj zadnji trzaj i krenut će uskoro da jenjava broj zaraženih. To je po nekom mom viđenju tako i već od marta meseca situacija se drastično menja na bolje. Stižu lekovi za koronu, novi lek. Biće je sve manje prelazi u naziv, ono što se već priča, a astrološki ovdje je jedna potvrdna aspektura koja ukazuje da je ovo još jedan talas koji može vrlo lako da preraste u nešto što će postati kao eto nekad ti gripovi nazivi prehlade, kako već se to zove. I velike su šanse, s obzirom da Uran će izaći iz tog kritičnog stepena, sad je krenuo direktno od bogojavljanja. Aspekti su dosta u kardinalnim znacima, da treba obratiti pažnju. Znači, na udaru su ovnovi, rakovi, jarčevi, vage i naravno i drugi znaci. Sunce je također u kritičnom stepenu, posebno sad će rasti sve do negde nekih 6-7 dana, pa će polako početi da to jenjava, onda će stacionirati se cifra, stagnirati, pardon, i onda to polako prelazi u tu neku blažu opciju. Znači, ipak budite odgovorni i nemojte nestrpljivo sebi sad praviti nešto što je bespotrebno. S obzirom da će mjesec naredna 3-4 dana ići kroz aspekte gdje su najviše fiksne zvezde zmijonoše. Zemljin čvor je prešao konačno znak bika, što stvarno nagoveštava sve ovo što epidemiolozi govore, što potvrđuje. Ali još, kažem, određeni aspekti to pogoršavaju i bit će tu, nazire se kraj, ja to nekako osjećam, ali stvarno osjećam ovoga puta da je tu nešto što će konačno biti slavljeno širom sveta. I ovaj mraz i ovaj sneg su dobrodošli. Vidim da je celu planetu skoro prekrio sneg. Šta mislite? Da li je to slučajno? Ništa nije slučajno kako je Jupiter ušao u znak riba. Tu je Neptun. Neptun je krenuo direktno. Jupiter je krenuo. I ti prvi isto stepeni su takvi koji moraju Božje energije, ono belo, sve se beli, cela planeta se beli. I kaže, pazite šta radite. Opomena koju sam ja govorila još pre 2 godine, sećate se. Kada sam pričala da će nicati bolnice, kada će se lekovi novi izmisliti, kada sam se sama čudila šta ja to pričam. Da, mnogo toga je doneo i Uran. Još da vam ne objašnjavam sve šta se desilo tada. I
Jupiter i Saturn i Pluton su bili tada u znaku jarca kada je sve krenulo. Pa onda je krenulo i severni i južni čvor u strelcu. Sve je to bilo i prošlo. Sad je pred nama već bolja situacija što se tiče korone. Ali tamo negdje priča se o ratovima. A o tome ću pričati u drugom nekom videu. Ne bih da mešam. Ovo je bilo biološki. Neko kaže rat, neko kaže iskrila se iz laboratorije. To će ostati još pod znakom pitanja, ja neću ništa tvrditi. Može i biti su rano biološke, a zbika može da se iskrila iz prirode. Ili je to neko eksperimentisao. I otelo se kontroli. Za vreme predsjednika Trumpa, koji ima mjesec na tom nekom stepenu, znamo da Amerika je neko ko nadgleda ceo svet i ceo Evropu i tako i po astrologiji. I za vreme njegove treće godine, mjesec u strelcu bi rekao treća godina na 22. stepenu zmijonoše, lava zmijonoše, se nalazi Russell Haag. Odakle je to krenuo? Bog zna. Istina se uvijek snađe kuda izaći. Sazidani Božjom rukom su i ođaci. Istina uvijek mora pronaći put i saznaće se to jednoga dana. Kako je to sve krenulo i šta se tu zapravo dešavalo? Da li je neko hteo da zabašuri, da ne bude rata kako se sada priča, da to bude ovako ili onako? Ostaješ uvijek tajna. Nekad ni zvezde ne dozvoljavaju da neke tajne iznese, a možda i zna. Ostaću suzdržana, da ne naljutim zvezde. Svako dobro vam želim i budite odgovorni još. A onda se razletite onako fino i uživajte. Ali ne brža života. Čuvajte glavu. Ko se čuva i Boga čuva, uvek imajte to u vidu. Srpljen spaše, rekao bi Saturn, koji je sada u Vodolju kvadratu s Uranom sve vreme. Nije više retrogradan, nije ni Uran retrogradan, ali je na kritičnom stepenu. I ovdje daje košicu, ne još, nije još dovoljno jak kolektivni imunitet, a posle svega ovoga bit će. Stoga, dragi moji, bilo da ste vakseri, antivakseri, strpite se. Koliko god verovali ili ne verovali u to što se dešava ili ovo što ja pričam. Vi koji ste na pragu da se vakcinišete i mislite se, vakcinišite se. Sigurno će svakog negde većinu zakačiti. Neki kažu vakcinisani su pa su dobili koronu, a neki pa su dobili pre nego vakcinacija bila, to sam bila jedna od njih. A oni koji su dobili, ma mora svakog malo zakačiti, to je takav bio virus. Nekog koji je pod vakcinom blaže, nekog bez toga. Kako koga, sve je individualno. Ali neka je vrag nosi, koji je i doneo. Stoga, dragi moji, sa verom u Boga i dosluhom držimo se viših, lepših, srećnijih momenata i lepših misli i čuvajmo se uz Božju pomoć. Svako dobro još jednom vam želim i hvala pažnje.